U klubu Level u petak biće organizovan još jedan program osnaživanja psihološke podrške namenjen odraslima, ali i deci. U ovako teškoj situaciji su emotivno, mentalno uzdrmani i apsolutno sam sigurna da im treba i ta vrsta pomoći. I naša organizacija na taj način pomaže ogromnom broju ljudi širom sveta i u Srbiji posljednjih 10 godina. Tako da smo mi 27. juna u stvari počeli da dolazimo svakog vikenda, petak, subota, nedelja, ponedeljak. Mi smo svi volonteri, znači to su ljudi koji imaju svoje poslove, koji imaju svoje porodice, svojih dvoje, troje dece i sve ostalo. I onda posle posla u petak pakuju se iz Renjanina, iz Rume, iz Beograda, dolaze u Obrenovac. Tako su jedan vikend proveli u kasarni radeći programe za decu i odrasle, sa ciljem da pomognu ljudima koji su u nevolji. Čak i u ovako teškim okolnostima nekako da nam mentalno bude bolje. Jer ako ikako je to zaista moguće, a jedan način da proverimo je da u to poverujemo i da dođemo, da iskusimo da je moguće, kao što su mnogi ljudi u Obrenovcu do sada, zaista će čoveku puno lakše biti da nekako se nosi sa svim tim stvarima koje treba u ovom trenutku da reši, ako je unutra mirniji, ako ima više energije. Mislim, drugačije, ako smo totalno tužni, slomljeni i depresivni, čoveku nije lako da ustani da popije kafu sa komšinicom, a kamoli da se suoči sa svim tim problemima. U Obrenovac dolaze pre svega da ljudi ne bi imali osjećaj da su zaboravljeni. Na seminarima uglavnom podsjećaju građane da čovek ima 4 osnovna izvora energije. To su hrana, san, pozitivno stanje uma, kad je čovjek srećan, sve može, ništa mu nije teško. Međutim, najveći izvor energije za ljudsko biće je naš sopstveni dah. Znači, ako smo u stanju da dišemo 100% plućima, to je znači najveći kapacitet za energiju, za snagu dobijemo. Onda druga stvar je isto jako važna, a to su ta neka emotivna stanja. Znači svako zna kad smo jako uzrujani ili u nekom strahu, dah se menja, dišemo plitko, dišemo brzo i obrnuto, kad odemo na neko lepo mesto, kad smo skroz opušteni, dišemo dugačko i duboko. Tako da mi obraćamo proces. Znači na isti način na koji emotivna stanja utiču na način na koji mi dišemo, naravno da može obrnuto da se desi načinom na koji dišemo, da utičemo na svoje emotivna stanja. Koliko su seminari uspešni, govore iskustva onih Obrenovčana koji su ih posećivali. Najobični ljudi koji su vežbali ovih dana sa nama su na kraju govorili: ja nisam mogla da verujem, ja sam priželjkivala da mi se ponovo vrati osmeh na lice, da sam bolje, da sam mirnije, ali uopšte nisam mogla da verujem da to može da se desi, ali je moguće. Pa onda neko kaže: evo, ja sam dovela oba svoja deteta, dovela sam svoje kumove, dovela sam svoju prijateljicu, to je iz razloga što vidim koliko mi je to pomoglo. Pa onda žena koja 33 godine radi kao u Centru za socijalni rad, ona kaže: kada bi bilo bi dobro da svi direktori radnih ustanova prođu ovaj program samo da vide šta je. Jer čovjek dok ne vide šta je, on uvek se pita ili misli: ma kako može u ovoj situaciji nekom da bude dobro. Ali kad čovjek dođe, onda je jedini način da se uveri da može. Do sada su u Obrenovcu održana 3 seminara na kome je učestvovalo oko 50 ljudi. Naredni program psihološke podrške biće održan u klubu Level u petak od 18 časova.